Ja znam da jesmo najbolji prijatelji, al ne znam kako svojoj želji da odolim. Kada vi sebi kažete nikad nije kasno, s obzirom da ste večeras član žirija emisije? Pa nikada nije kasno, kao što sam naziv i zapravo nikad nije kasno je emisija postala ono apsolutno najgledanija, zato što zaista nikada nije kasno, znaš. Dođe se u neke godine kada ljudi misle nema veze, čovek ima 55 ili kao nema veze, prošao je život, ne, ni život nije prošao, idemo dalje, znači i nikad nije kasno. Za sve, za svaki početak nikada nije kasno. Kako vam se večeras se dopadaju takmičari? Pa, stvarno je vrlo neprijatna situacija kada su izjednačeni takmičari, mi vrlo dobro znamo da li je neko bolji, da li neko bolje otpevao ili ne. Ali večeras je toliko sve bilo tako blizu i jako teško da jednostavno onako, baš smo dovedeni u, ja kažem, zašto ovi dueli, bolje da sam bila u žiriju kada su bili pojedinačno. Ovo nije jedina emisija takmičarskog tipa čiji ste bili član, vi ste bili u Zvezdama grada. Da. Sada nedostaju. Pa, ja iskreno, pa pratim, naravno da pratim, ja pratim uvek kada je dobra muzika u pitanju i ono što ću sada vama premijerno kao jel svoje kući najaviti, to su dve nove pesme, u studiju sam, danonoćno radim, završavam zapravo te dve pesme, premijerna će izaći, ja mislim, sada u maju mesecu, tako da mnogo toga lepog se dešava oko mene i to je meni najvažnije. Ja mogu da vas pitam kako vam se čini Ceca kako se snašla u Zvezdama grada? Kako? Ne, to isto smatram kao neki vid provokacije, tako da, znaš, ne bih komentarisala ništa više. Rekla sam da su Zvezde grada gledane i to je to. Dakle, imate dve nove pesme. Tako je. A u posljednje vreme kao da ste se malo povukli? Ne eksponiram se zato što kada nemam novu pesmu, nemam spot, ja nemam šta da tražim po televizijama. Tako da sada u maju kreće sve lepo, sve super, tako da punom parom kreće promocija dve ozbiljne pesme koje ja mislim da će biti i ja se nadam i molim se Bogu da će biti približene svim onim hitovima od 90-ih koje sam ja snimala. Dakle, u tom maniru ćete snimiti i nove pesme? Ja kažem, u kom su maniru, to ćete čuti, ali ja kažem u tom smislu da budu hitovi kao 90-ih. Kao što se pevaju sva i Manastir, i Strahodubović, i Si koji ja, i Ne da me majko, itd. Ista nam je tuga i sve te pesme. Ja se nadam da će ove nove pesme dostići tu slavu i tu popularnost. Moram da vas pitam, danas je veoma popularno da mladi izvođači snimaju kavere. Dobro. Kako vi reagujete kada neko od mlađih kolega, da li vama to smeta? Meni ne smeta, mislim, meni ne smeta kada neko dobro peva. A uglavnom kavere snimaju, moje konkretno pesme snimaju samo oni koji znaju da pevaju. Zato što su moje pesme, mogu slobodno da kažem, jako teške. Tako da ja uvek volim da podržim mlade kolege, mlade ljude. Tako da mislim da to može da im pomogne. Ali isto tako smatram da trebaju da snime svoju pesmu jer to je njihov onda pečat. I za vas je dugogodišnja, zaista uspešna muzička karijera. Da li možemo da očekujemo u nekom narednom periodu veliki solistički koncert? Pa, veliki koncert je bio 2019. pred samu koronu. Ja se nadam na jesen će biti koncert u Beogradu.